Ponekad djeca znaju reći neke psovke ili smešne stvari koje su čuli od nekoga u prolazu, ali postoje i ona djeca koja su rekla čudne i jezive stvari, tako što su možda čuli od nekog, vidjeli to negdje ili pak je to deo njihove mašte. Kada sam izgorela nakon sunčanja, sin me pitao može li zadržati moju kožu koja se peruta, kako bi je stavio u teglu i napravio masku kada ja umrem. Tako će uvek imati sećanje na mene. Moj sin je jednom imao noćne more, pa sam ga tešila rekavši sve je u redu, mama je ovdje. Pogledao me u apsolutnom užasu i rekao, mama, a ko je ono iza tebe? Moj sin je rekao najslađim glasom na svetu, mamice ne brini. Ja te nikad neću ubiti. Moja najbolja prijateljica je umrla kada sam bila trudna. Rodila sam ćerku koja je u trećoj godini uvek gledala negdje i smejala se. Kada sam je pitala zašto se smeje, rekla je tetka Lisa opet pravi onu smešnu facu i hoće da se igra sa mnom. Kada je moj sin bio mali, popeo se u naš krevet i počeo plakati. Kada smo ga pitali zašto plače, rekao je da veliki debeli čovjek sa krvavom rupom u glavi pokušava otvoriti prozor. Kada je moja ćerka imala 3 godine, probudila se nenaspavana jedno jutro. Kada sam je pitala je li dobro spavala, rekla je ne. Popov Mike mi je čitavu noć gulicao prste. Moj otac, Popov Mike, umro je pre 8 godina i nekada je često tako gulicao brata i mene. Moja ćerka je jednom rekla, tata, volim te toliko da bih ti skinula glavu i nosila okolo da imam kad god te poželim. Ušuškao sam svoju ćerku u krevet, a ona mi je rekla, zbogom tata. Rekao sam zlato, kaže se laku noć, a ne zbogom. Ona je odgovorila, znam, ali ovaj put je zbogom. Trogodišnja ćerka je spavala sa mnom u krevetu jer supruga nije bilo. Odjednom se okrenula i jezivim glasom rekla, dobila sam te gdje sam te želela i sada ću te pojesti. Moj mali brat je stalno pričao sa svojim nevidljivim malim anđelom. Jednom sam čuo kako se dere na njega. Ne mogu ga ubiti, on je jedini tata kojeg imam.